Podatak s kojim raspolažemo je iz 2011. odnosno 2012. gde je stopa gašenja 47% za ženska preduzeća, a za muška 38%, što je svakako veoma visoka stopa gašenja i čak i da je nešto smanjena i dalje ostaje visoka, a bojim se da je nešto možda i veća. Naše udruženje, dakle, vodi računa o tome i nastoji da se brine pre svega o ženskim preduzećima u nastajanju, ali i onim razvijenim s jedne strane, i s druge strane da utiče na poboljšanje uslova privređivanja za preduzeće generalno i naravno s fokusom na ženska preduzeća. Kad je reč o ovom drugom delu, dakle uticaju na uslove privređivanja, mi nameravamo da se time malo više pozabavimo u narednom periodu, pre svega radeći sa parlamentom, sa ženskom parlamentarnom mrežom i odborima u parlamentu koji se bave temama relevantnim za male i srednje preduzeća, a to su privreda, odbor za privredu, odbor za rad, za evropske integracije, finansije i naravno manjinska prava. Tako da očekujemo da ćemo na kraju ovog projekta, kojem je Narodna skupština naš oficijalni institucionalni partner, inače projekat finansira delegacija Evropske unije, doći do jedne platforme za podršku ženskom preduzetništvu koja će obuhvatiti različite aspekte, u stvari, podrške ženskom preduzetništvu, a sa strane i zašto je, u stvari, parlament u mogućnosti da da podršku prema onome čime se bavi.